ali... Ćao, utorak je, a vi gledate novi video. Danas sam s vama htio da pričam nešto o seriji Otvorena vrata. Ja sam već snimao video u kojem sam vam pričao o seriji, ali je to bilo nešto drugačije. Da sam vam pričao o tome koliko su zapravo Otvorena vrata bitna za nas i koliko je bitno da se one emituju i šta se tu nešto dešava, ali danas želim da vam pričam o mom iskustvu sa serijom Otvorena vrata. Tako da zalegnite i uživajte. Ja sam seriju Otvorena vrata počeo da gledam jako rano, još 90-ih, i gledao sam sve reprize i onda sam počeo da gledam i na YouTube-u i tako dalje i tako bliže. I negde 2012. godine ja sam odlučio da na Twitteru napravim profil Otvorena vrata Q sa idejom da pišem, odnosno tweetujem replike iz serije i to je na moje veliko radost naišlo na veliko odobravanje ljudi sa Twittera. Ja sam smatrao prosto da na Twitteru pripadaju Otvorena vrata i sve te replike koje su tih 90-ih bile popularne, tako da to je bio jedini razlog zašto sam ja i odlučio zapravo da taj profil napravim. I negde takođe u januaru 2012. kad je se i taj profil napravljen, ja sam poslao Bojani Maljević poruku na Facebooku da mislim da bi bilo dobro da se snimi neka, odnosno neki dokumentarac gdje bi pričali o tome kako je bilo snimanje serije tad, u to vreme, kako je sada snimati, tako nešto je to. Uglavnom o seriji, celokupnom radu na toj seriji da pričaju. I oni mi tad, sećam se, nešto odgovorile, kao da imaju nešto u planu, vidjet će, bit će nešto, ne znam šta i tako to. Da bi 6. maja 2012. godine Bojana Maljević na svom Twitter profilu objavila, odnosno tweetnula, da će se raditi serija, novi serijal, sve novo, samo jer stara ekipa. I to je naravno bio veliki boom, svi mediji su to preneli, tu vest, čak je to bilo popularnije nego što je tada, ne znam, tada su bili izbori, pa je Tomislav Nikolić izabran za predsjednika i tako dalje, mislim, ko da je to bitno. I ja se sećam da sam baš onako dobio i poruke neke i javljali su mi se ljudi koji su znali, pošto znaju da vole tu seriju, tako dalje. Naravno, ja sam tweetao o tom, izbacivao sam sve neke članke na taj Twitter profil, izbacivao sam i ono što se dešavalo sa Biljanom Srbljanovićem i Milošem Radovićem, iako sam tada čak dobio neke napade kao konkretno lično na mene, kao zašto izbacujem ono što priča Bojana Maljević, ne izbacujem ono što priča Biljana Srbljanović, što nije bilo istina, jer sam ja izbacivao, nisam retweetovao nikog, ali sam izbacivao tekstove koji su se odnosili na seriju. Sve što se dešavalo sa serijom, no dobro, nije to ni bitno. I serija, eto, objavljena je maja, serija je sledeće godine u aprilu ili martu, ne u aprilu, počela da se emituje, a u februaru se meni Bojana Maljević javila i pitala me da li bih želeo da taj Twitter profil koji sam ja napravio bude zvanični profil serije i da se tu sve objavlja o seriji, nove replike i sve to, što je naravno meni bilo oduševljenje i naravno da sam odmah pristao na to. Mi smo se kasnije videli na pres konferenciji koja je bila povodom serije, tako da i kasnije sam ja i svoje ime dobio na odjevnoj špici, što je naravno bila velika čast i dan danas mi je to velika čast i čak i dan danas, iako se serija ne emituje, ako ima tih novih epizoda koje nisu još emitovane, nekako, ne znam, ja ću uvek gledati Otvorena vrata i uvek ću ih voleti i uvek ću biti ponosan na sebe što sam, eto, ničim izazvan napravio taj profil i što su se tako kockice složile da budem deo ekipe koja radi Otvorena vrata i to je nešto što sam ja želeo, iskreno rečeno, nešto što sam ja sanjao, što sam voleo da se desi, da budem na bilo koji način deo serije. Da duše, hteo sam i da se pojavim u seriji, ali to sad nije bitno. Ne znam, to je najveći ponos i najveći uspeh koji ja smatram u svom životu, jedan od najvećih uspeha koji sam ostvario. Tako da sam iz tog razloga želeo da snimam ovaj video, zato što sam želeo da zahvalim Bojani Maljević, koja mi je, eto, pružila priliku da budem deo vrata.
da se zahvalim ponovo njoj što je uspela da okupi cijelu ekipu i da snime novi serijal i nadam se da ćemo svi zajedno imati priliku da pogledamo tih 10 neemitovanih epizoda koje su snimljene i stoje to tako čekaju da se emituju, ali da ne pričamo ponovo o razlozima zašto se ne emituju. To je bilo to, ako vam se ovaj video sviđa, obavezno ga lajkujte. Ja ću vam ostaviti dole link zvaničnog kanala serije Otvorena vrata. Ću da pogledate neke klipove, ima tu i nekih smiješnih klapica, bloopersa, kako ih se popularno zovu, i nekih manjih inserata iz tih neemitovanih epizoda koji su jako zanimljive. Meni je pogotovo poslednji koji su izbacili Raskolnikov, koji je Bojana Maljević je samo za mene izbacilo. Ne, šanse nije samo za mene izbacilo, za sve vas, ali da. Taj mi je posebno smiješan, mislim Caha ne mi je posebno smiješno u tom videu, tako da obavezno to pogledajte. A mi se vidimo koliko već u petak. Ćao!